Danas ću raditi kao dostavljač. Hvala. I pokazati koliko sam para zaradio. Danas se suočavam sa jednim od najvećih strahova u mom životu. Jednim danom poštenog posla. Od početka pandemije bombarduju nas reklamama za dostavu i sve više interesa u posao dostavlja. Naruči Glovo. Butler. Donesi.com. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo našim partnerima iz Volt. Ne mogu previše reklame za dostavu. Od napornog posla do priče o plati od 200.000. Šta je istina? Da bi to proverili... Danas ću raditi ceo dan kao dostavljač. I sad, realno, imamo tri načina za dostavu. Autom, biciklom ili skuterom. Auto je očigledna opcija, ali... Ali šta je fora? Gde u centru ja ovaj SUV da parkiram? Za skuter nemam dozvolu. Tako da sam danas odlučio da radim dostave biciklom. Nećemo raditi biciklom. Nećemo, boga mi. Vozit ćemo električni bicikl, to ću kažem, sad jedna ga iznajmljiva. Iznajmljivanje bicikla je 1.500. Zadatak nam je da zaradimo barem toliko. Tako da jedan dan poštenog rada može da počne sada. Bio sam spreman, ali sam se onda setio jedine stvari koja je mogla da me spreči. Vozim se da uzmem električni bicikl, ali toliko smo kreme isprskali u moje oči. Pogledajte na što liči, kao da sam se botoksovao i onda su mi sipali suzavac u oči, znači pakao! Pakao. Nakon što sam iznajmio bicikl i potpisao dušu đavolu, that'll do just fine. Bio sam spreman. Skoro. Pogledajte ovu facu. Dok gledam ovo, samo želim da se zahvalim što me pratite, jer... Ne može da uđem. Da nije vas, kao što možemo vidjeti iz ovog klipa, ja bi bio beskućnik. Ne može da uđe, bre! Krećemo sa dostavom i trebalo bi da radimo do jedno... Otišli smo u centar grada, zato što tamo ima najviše restorana. Prva dostava je pobjeda. Evo je odmah druga, gde idemo? Prva dostava je bila baš blizu. Ali sam ja malo smotan. I nekako sam uspio da se izgubim. Osim toga što sam otišao tri puta daljim smerom, mislim ide okej. Okay. Hvala. Nije mi bilo baš najjasnije gde smijem, a gde ne smijem da vozim. There's a killer on the road. Sporučujemo prvu porudžbinu. Uspešno. Hvala. Hvala. Možemo da biramo 0.46 km. Točno. Tvoj ili Voltov bač? Iznajmio sam. Ili ko će mi kaže šta, da sam ukrao bicikl? Ne razumim. Povalio sam da biciklisti imaju nula respekta u saobraćaju. Isto mi je. Lagana tranzicija i ovako me niko ne pušta. Lako je smet se bolo sa tvojom. Znate što je još lako? Da udarite like i subscribe. Molim se. Pare mi se sažaljenja. Ja vozim i dođem na crveno. U tom trenutku ja odlučujem, ne, ja sam sad pešak. Damn, it feels good to be a gangster. Upravo, ti si u jednom trenutku i pešak i biciklist. Schrödingerov, ovaj, dostavljač. Ti... Novčani
Ju! Gospodin, bre, idemo u slamaricu. A oči... Znači, sa svakom dostavom su sve crvenije. Mislim da mi ovaj poslednji lik dao 70 dinara i sažaljenja kad me vidio. Pogledao, kaže, brate, za hemoterapiju. Krenuli smo ka centru, pošto na Dorčevu nije bilo porudžbina. Prva stvar koju te nauče na obuci je da nikada ne ulaziš u zgradu s rancem. Zašto? Zato. Ja sam mislio da se ovde nepoštovanje dostavljača nastavlja i da neće da mi otvore vrata. Ali u stvari sam samo promašio zgradu. Prošla zgrada je bila pogrešna, oba imaju drvene liftove. Mogu samo da ih uporedim sa ambisom, to je kao da sam u kovčeg ušao. Po prvi put u našoj karijeri dostavljača. Kasno. Ćao. S obzirom da smo kasno krenuli, prvi dan smo morali ranije da završimo. I posle prvog dana, računica je izgledala ovako. 90 minuta, 4 porudžbine, 690 dinara, ali, i bakšiš od 70 dinara. 750 dinara za 90 minuta. Nije loš, ali mi blizu 1500 koje smo potrošili na bicikl. A pošto ga iznajmljujemo i drugi dan, sada nam je zadatak 3000. Da bi to uspeo... Drugi dan sam odlučio da shvatim ozbiljnije. Drugi dan, spremniji smo, iskusniji smo, ima da ga pokidam. Evo, Kralja Petra 20, ajde da vidimo. Sve je krenulo kako treba. Prva porudžbina je bila blizu, tamo da se zagrejemo. Bio sam spreman za bilo šta što mi ovaj dan može... Srde pao manac. Tebra. Manac jebe. Kako dajem hranu ljudima ovak? I onda mi je pala na pamet najgluplja ideja na svetu. Da u Liliju kupim rukavice, da se ne bi videlo da su mi prljave ruke. A glupo je zato što sam tek posle provalio da su rukavice providne. You dumb son of a bitch! Ti smo svi telefoni sve tebe. Bukvalno nisam imao pojma šta da radim, ali onda sam naleteo na Filipa. Ovo je Filip. Prati me na YouTube-u i sasvim slučajno radi dostavu. I ponudio se da mi pomogne. Ispoštova nas je brat i on će da odnese, znači zamisli ja da ulazim s ovakvim rukama, pa brate da povratiš. Moje ruke izgledaju ovako, da bi njene izgledale... Pod hitno sam morao da operem ruke. Vini, gde me se? Sam operem ruke, izgledam. I nakon početnih nezgoda, konačno sam počeo da ulazim u ritam. Hvala. Što sam više radio, bio sam brži. Ej, Filipa, pomoć je bila cool. Fore što su nekad dostave vrlo blizu, a nekad su... Ovde sam htio da idem liftom, ali me je iskompleksirala 70-godišnja baba i onda ako ona može peške, mislim... Hvala ti, Vasi. Baba imala sreće što je dostava sprat ranije od nje, ali i ki je imao sreće zato što me gleda na YouTube-u. Možda slika. Možda kad siđem. Ne gotiviš me toliko. Generalno je smor kad ideš u tržni centar zato što moraš da se penješ na treći sprat da bi uzeo hranu. Za razliku od restorana gde je samo pokupiš. Hvala. Gde je onici? Nažalost, nakon jela sam morao da se rastanem sa Filipom. Vidim. Ćao. Dva i po sata napravimo još 1500 dinara, ljudi mi kažu da je to nemoguće. Testirat ću, probat ću, šta da radimo, ne možemo u minusu da završimo.
drugi dostavljači su mi objasnili da se nekad desi da čekaš narudžbinu i preko 10 minuta, što nam se nije dešavalo prvi dan, ali sada kada smo osetljivi s vremenom, kao da nas voze. Idemo dalje. Sedam sati me Bog čuvao. Sad se desilo ono čega sam se najviše plašio. Lift ne radi. Živote! Lutalico! Hvala tebi. Deonice. Deonice. Znači, stanje je sledeće. Još sat i po vremena, 90 minuta za 1000 dinara. Može, eto, 6 naravno, ma može. Pogore još neko bakšišom i deonicu. Znači, mnogo sam žejan, a ne znam sve s trafikama, ni jedna ne radi. Do you want me to put the food in the elevator, or like... Yeah, no, I'll come down. I'll come down. I've got a tip for you as well. Oh, thank you. Okay. Loša stvar je što sam sad mnogo daleko od centra za bajs, ali dobra stvar je da je gospodin Engles ostavio 200 dinara. Bakšiš. Znači, sad postoji šansa. Sad vam fali još 500 dinara, imamo još sat vremena. U ovakvom kritičnom trenutku, 5 minuta kasnije. Moramo idem unutra provjerom, nema se zdeša, da polupamo stolove, očigledno. Idemo, stižemo. Toliko su nas daleko poslali, imam bukvalno još 25 minuta za još dve porođuje, bukvalno nemoguće, ako ne dobijemo neki restoran koji je tamo. Ja moram da se ispravim, ovo izgleda uopšte nije toliko daleko, čak bi rekao i da je blizu, ja ne crveno, pa ne to. Prvo me zvala devika od koje smo iznajmili bicikl, rekla da za 10 minuta bicikl bude kod je. Pre zbira zarade, ako vam se svidio klip, udarite like i subscribe. Značilo bi mi. Ako želite, možete me zapratiti na Instagramu, zapraćivat ću nazad jednu osobu nedeljno, pa ko voli, nek izvoli. Ovako. Prvi dan, 750 dinara ukupno. Drugi dan, 5,5 sati rada, 9 porudžbina, 1520 dinara. Ispada kao da smo malo zabušavali drugi dan. Mislim da smo na lancu i na prljivim rukama izgubili jedno sat i po vremena. I klip nije sponzorisan, znači kamo sreće da je sponzorisan. Tako da ako hoćete još jednom ovo da snimim, malo ozbiljnije, i da budeš sponzorisan, mislim, što da ne, pišite u komentarima. Prvi dan 750, drugi dan 1520, to je 2270 dinara ukupno. Što nije ni blizu 3000, ali. Drugi dan smo imali 500 dinara bakšiša. Što je ukupno 2770 dinara. Što znači da smo 230 dinara minus. Ne deonice. Ako želite da mi pomognete da prebrodim ovaj minus i da se vaše ime nađe na kraju klipa, Patreon je u opisu.